Ako postoji sreća, neki od nas smo je pronašli na putovanjima. One koji su bili najsrećniji među nama, njima su putovanja profesija i mogu slobodno da kažem život. Moj pogled na svet svakako uključuje pune stranice pasoša, a znam jednog čoveka, mogu slobodno da kažem, najboljeg regionalnog menadžera u turizmu, koji će danas da nam ispriča svoja iskustva na koliko često se menja pasoš kada ste na jednoj takvoj poziciji. On se zove Dušan Anastasov. Dobar dan, Ivana. Toliko lepo kažeš ovo sad i ja se uvijek iznenadim kako me najaviš i srećan sam. Evo, u ovog momenta sam srećan. Hvala ti na tome. Ako kažem koliko ja menjam pasoš, pa da ti kažem da sam 2022. sam izvadio pasoš najnoviji pre roka, a sada vadim sledeći. Tako da mogu da kažem iz te konstelacije da sam srećan čovek jako. Putujem, uživam i radim puno. Sad to nema veze sa ovim drugim. Sreće pa ne raditi. Ne, nego sreće je raditi puno, ali raditi ono šta voliš da radiš. A putovati... Putovanje samo po sebi izaziva jednu divnu emociju. Ja ću sad nadovezati, pošto sam gledao prethodni tvoj serijal sa damom koja je bila gošća, pa ona pričala da je ona iz neke ekonomije otišla u neke druge priče. Jeste, jeste. Ja sam iz sporta, kao što znaš, gde sam bio strašno srećen i gde sam tamo vežbao da bi mi se lučio taj hormon sreće. Došao u jednu drugi oblik sreće, gde radim ono što volim i na taj način sebi proizvodim tu sreću. Tako da, eto, čovjek menja u potrazi za nekim boljim životom, da li kontinente, da li profesije, da li ljubavi, ali svakako sve u potrazi za sreće. Kod tebe je specifično što tvoje zanimanje donosi sreću i drugim ljudima. Zato što je turizam, da kažemo, jedina privredna grana gde ljudi troše s radošću i vraćaju se srećni s putovanja. Da li se svi vraćaju srećni s putovanja? To je sad diskutabilno. Ja sad mogu da kažem da će se svako vratiti unutra srećan, a da li će to ispoljavati, sad je to malo do čoveka. Ali svakako da putovanje, odnosno promena mesta boravka, ajde tako da izrazim sad najplastičnije, donosi svakom čoveku izmeštanje svakodnevice, a samim tim on postaje srećni. E sad, da li će on to prikazivati na sebi, malo zaviti karakterno, personalno od svakog pojedinca, ali bi ja rekao jednu rečenicu s kojom ćemo i da poentiramo možda ovaj naš razgovor, a to je sam biraš kako živiš. To je meni rekao jedan divan moj kolega i veliki prijatelj i ja to kao mantru ponavljam sebi svako jutro. Sam biraš kako živiš. Ako biraš da živiš, ajde da kažem, jadno ili nekako, pa tako ćeš ga i živeti. Ali ako si opredeljen da bi voleo da živiš srećno, ajde da budemo srećni. Nekako kroz turizam ta sreća najčešće provejava, ali ono što je druga strana medalje, što ljudi koji sada nas gledaju možda ne znaju, postoje neke zakonitosti da letovanje ili putovanje treba uvijek da bira žena. Sjajno si to poentirala. Ovo si sad poentirala sjajno. Pa a muškarac zaplati. Da, to je na primjer, ispostavilo se iz prakse da je to super varijanta. Zato što muškarac će da se provede na odmoru u bilo kojim okolnostima sreća. Ali ako on napravi tu grešku, izabere nešto što ženi ne odgovara, onda on ovako pokupi decu i kaže, vi sad uživajte, a ja odo, uživajte, jel? A ja odo sa decom na plažu, onda mi sa ženom pokušavamo da objasnimo se zašto je to rezervisalo, na koji način i tako dalje. Svakako je moj predlog u ovo vreme svakakvih mogućnosti dolazaka i lako do informacije, da čovek pogleda gde to ide, da posluša nekog turističkog radnika ili možda da neko ko jel, može sebe da nazove Global Trotter koji je mnogo putovao, da se informiše gde to ide. Mislim da sreća nije samo u izboru najlepše sobe, najlepše kuhinje, možda najlepše destinacije. Mislim da mnogo toga čovek nosi u sebi, pa na bilo kojoj destinaciji da se nađe, ako imamo, pa i da kažem, iskru sreće, mi ćemo je razbuktati. Ako je nemamo, onda ćemo provesti onako kako jel, ne želimo mi ili možda želimo potajno, a to je da smo manje srećni. Ti si dosta prisutan u medijima i jedna tvoja izjava o jednim vratima u Tunisu je otišla viralno, pa bih ja volela da s nama podeliš anegdote, neku od anegdota sa putovanja. Pa dobro, pa podelila si tu, ajde tu da već je to, preko 6 miliona ljudi je gledalo, šerovalo, ja tu nisam ni znao da ide u tim mrežama tako burno i jako. Ti se na mrežama zoveš Srpski Murat. Srpski Murat, to je simbolično, obzirom da sam godine proveo svoje turističke rade u Turskoj i volim tu zemlju, inako mislim da je to jako zanimljiva turistička, ali to je malo sad
druga tema, srpski murat sam na društvenim mrežama. Odveo sam grupu novinara i influencera, došli smo do Tunisa. Tu smo objašnjavali generalno Tunis i uopšte neke zakonitosti oko njihovih vrata. Nisam, imao sam klasičan lapsus lingve, stao sam ispred njenih vrata i hteo sam da kažem, ovo su tipična tuniška vrata. Umesto toga, ja sam premutovao dva slova i rekao sam, smem da kažem, ovo su tipička tuniška vrata. To je onda, pošto su bili influenceri oko mene, odjeknulo kao jedan viralan i mislim da sam mnogi ljudi učinio srećnim, zato što me ljudi prepoznaju po tome, smeju se, prave, sad i ja više sam preuzeo da se smejem na to. Ne smatram da je to dobro, ali lapsus lingve se dešava, tako da ajde, nek to bude. To je sve što je za ljude, to je u redu. To je. Meni je, kad si sad pomenuo tu anegdotu, ja bih uvek volela, da, mislim, uvek volim da pomenem situaciju, mi smo negde u Antaliji, idemo sada u neki akvarijum, najveći te vrste u tom delu sveta, znači ekipa, pun autobus iz nekog deluxe hotela i sad taj akvarijum nikad kraja. I kaže Dule da u jednom trenutku ljude onako urazumi, kaže nismo deca, nećemo da se slikamo pored svake ribe, nema potrebe. Viš kako pamtiš te lepe stvari, ali to je anegdota, jel? Yes. Prosto nekim ljudima mora se reći da moramo nešto da požurimo, tako da je. Imamo neki tajming, jel? To je sad isto. Neki ljudi čini srećnom da se slika pored svake, jer nema priliku to da vidi, pa će se tu slikati. A neko će to da protrči. Sad sve to je individualna stvar. Ali Ivana, mislim da je deljenje dobre i pozitivne emocije između ljudi jedna osnovna baza za proizvod neke sreće. I mi treba da akumuliramo neke te lepe emocije da bi posle mogli da ih reflektujemo na neki drugi ljudi. Svakom od nas treba neki inicijator neke sreće. Tako da, ajte da budemo srećni svi i da delimo te neke emocije ljudima da bismo napravili neki pomak u životu. Ljudi imaju često predubeđenje da si ti stalno na putu i da ti tako samo putuješ, da ti tako u suštini se u životu zabavljaš. Koliko je težak posao menadžera u turizmu? Pa aj sad neću da kažem ja sam jadan, napaćena duša. Ne, uopšte u tom kontekstu. Ali da ti kažem, evo sad ću ti reći primjer. Vratio sam se pre dva dana iz Tunisa, evo i to ću da kažem, i bio sam sa grupom ljudi tamo. Ja sam okačio jednu fotografiju koja je ispod neke palmice na moru. Ja sad kad bi, evo tebi ću, javno ću sad da kažem u emisiji, ja sam za tih 7 dana koliko sam proveo dole, bio 2 sata na plaži i sliku sam napravio upravo u tih 2 sata. Ostalo je sve bio neki posao koji nije pokret. Bio vezan pokret. Nije bio vezan za plažu i za sunce, ali prosto sam biraš, ja sam izabrao da želim takav život da vodim. Neko to gleda, to je sad tema za gošću koja ti je bila prethodne nedelje, ja ne znam da li su svi ljudi koji preko interneta, ali vidim da ima zanimljivu knjigu, pogledao sam je, koji okače te sve srećne stavke iz njihovog života po iste, da li su oni uistinu srećni? Sad to je, da li je to marketing ili je to sreća u biti? Jer evo sad po ovom primeru, 2 sata okačem sliku, svi misle divan mi je, sjajno mi je. Jeste meni sjajno, ali ne baš iz te prizme. Ali to je 2 sata? Da. To je ono što ljudi ne znaju. Yes. Da ti u suštini kada si na destinaciji, ti najmanje imaš vremena za ono što ljudi vide na slikama. Apsolutno. Ti imaš tu poslovne partnere, različite menadžere, tvoje kolege. Znači, ti ima posla prosto. Raznoraznog posla ima i ti na plaži provedeš neko vreme. I slažem se da treba čovjek da uzme vitamin D, da taj, sad kažu, to je taj morski vitamin i to. Sve to u redu, ali prosto posao je posao, mora da se završi. E, mene to čini srećno. Mene zanima da li je srpskog turistu lako prepoznati na plaži. Na plaži? Da. Pa, kažu da su naši turisti bučni, da se stalno na nešto žale, da ako su sa decom, tačno ne morate da čujete jezik, možete da detektujete koja porodica dolazi iz Srbije. Pa i sad i to ću da ti kažem. Ima nas raznih, što bi moja majka rekla. I ljudi koji ćete jako lako prepoznati na plaži, a ja malo s druge strane gledam. Ja volim da verujem da je naš narod edukovan, vaspitan i da voli da čita. Ja kad vidim gospođu na plaži da čita, ja pomislim da je li je iz naše zemlje. Jer sam ja rastao uz moju majku koja je u autobusu čitala. Yes. Imala je knjigu, uvijenu u novine da se ne bi habale korice i ona je čitala u autobusu. Ja moju prizmu prepoznavanja ljudi vezujem za to. Ali svakako da ima ljudi koji su glasni, sad ne mogu da kažem to je sad od nacije. Ova je glasna, ova je manje glasna. Mislim da je to personalno.
i da ne možemo tako da ih kategorišemo. Možemo da ih evo po čemu ja mogu našeg turistu. To mi kaže. Čovek koji skuplja tanjire da pomogne za stolom, da pomogne konobaru da ih odnese, to je neko sa naših krajeva, to je naš turista. Jer mi imamo to, mi ne sedimo skrštenih ruku i ovi skupljaju oko nas, nego mi ćemo da pomognemo konobaru koji skuplja tanjire i da, to je, ja bi tako prepoznao. I da mu damo i bakšiš. I da im damo bakšiš, možda za to. Ja bi tako prepoznao našeg turista. Turizam, između ostalog, zadire u različite sfere, jel te, promena kada pričamo kako se menja brak, kako se menja, ne znam, vanbračna zajednica, kako se vaspitavaju deca. Volela bih da primetim nešto gde mi ti, naravno, pomogneš oko toga. Da li danas bračni parovi sve manje vremena provode zajedno i kada odu na godišnji odmor dođe do eskalacije sukoba neviđenih razmera? Iz nekog našeg iskustva koje mi imamo, postoje svakako da postoje sjajne porodice i tako dalje, ali mislim da se na godišnjem odmoru prepozna i neka situacija koja nije svakidašnja. Ljudi sve manje i manje vremena imaju jedni za druge, za porodicu, za decu. I onda kada dođu na odmor, praktično ponovo se upoznaju ili su propustili nešto što se desilo u prethodnih godinu dana, 6 meseci kod voljene osobe i onda ulaze u određene teme. Da li to je eskalacija? Bude i eskalacija. Da li je to nešto... Ja sam se malo našalila, eskalacija sukoba. Bude i eskalacija, ali bude i nešto divno. On prepozna da je njegova žena mnogo smršala, da je mnogo nešto naučila, promenila se ili možda čovek porasto, bolje sa decom i tako dalje. Tako da, odmor svakako služi da se dvoje ljudi ponovo upoznaju ili prepoznaju na jednu ili na drugu stranu. To je posle dobro za život, jer znamo onda gde ćemo ići kada se vratimo u sigurno gnezdo u naš Beograd. Evo za kraj možeš da mi kažeš koje su to destinacije gde srpski turisti ove godine konkretno najviše vole da putuju. Ja mogu da kažem da je Grčka puna, to evo javno sad, da je ovaj oblast Halkidikije i taj kopreni deo Grčke pun. Savetujem prelazak malo na Peloponez, da Srbi kreću ka Peloponezu. Osvajanje Peloponeza. Osvajanje Peloponeza, mislim da je vreme, zato što je Pelopozen i jeftiniji. Dobro. Znači, vanpansionska potrošnja, evo to sad da imaš ekskluzivno da kažeš ljudima. Turska kao kolevka tog nekog all-inclusive turizma, ona svakako da ide sjajno i dobro su nam turisti tamo prihvaćeni. Egipat cele godine radi, pa tako i toku letnjih meseci. Tunis prošle godine otvoren. Imaju različite komentare za Tunis, ali opet bih hteo da kažem ljudima da se sami raspitaju o Tunisu i da će doći do nekog odmora. Naravno da čovjek koji plati mnogo mali novac ne može da očekuje puno od odmora. Ako je srećan, očekivanja će mu biti ispunjena. Ali ako nije, bit će nezadovoljen i u hotelu od 5 ili sad ima i od 6 i od 7 zvezdica raznoraznih hotela. Tako da mogu kažem, eto, Grčka, Turska, Egipat, Tunis, idu mnogo sad i ka Italiji, ka Španiji, selimo se malo po kontinentima. E sad se vraćam i na ono tvoje jedno pitanje koje je bilo. Gde ljudi treba da idu sa agencijama, gde ne trebaju? Individualno, gde grupno? Koja su to putovanja gde ti savjetuješ da se ljudi praktično prvo informišu gde su krenuli, a potom da se upute. Ti si tu sjajna, ti se tu uvek sjajno informišeš, nekad bolje i od mene za neke stvari koje nisam video, to tebi kapa, nek se raspituju kod tebe kako to radiš. Ali definitivno mislim da ljudi trebaju da veruju agencijama, zato što agencije pružuju jednu sigurnost. Ko zna šta može da nam se desi na tom nekom putu, može da bude sjajno. Nisu svi jednako sposobni. Yes, i toga ima, naravno. Ali mislim da definitivno mlad čovjek može da ide svuda. Ne daj Bože da se nešto desi, treba će mu agencija. Moj savjet je da se informišu u agenciji i da onda napravi jedan zbir. Ali je takođe savjet da treba da imaju nekog u toj zemlji, jer ko zna šta donosi dan, a šta donosi noć, a mi smo negde daleko pod zvezdama na nekom drugom delu sveta. Ja verujem u agencije, ne samo što radim, nego smatram da moji roditelji, moj brat, moji prijatelji imaju sigurnost kada odu preko određene agencije. Individualno mladi ljudi putuju svuda i divno prođu, ali to malo što može da ti se desi, tu ti agencija treba jako. Znaš? Ta organizovana priča, yes, gde će neko da stane iza tebe i da se prosto založi za tebe. Yes. Ovde ćemo da završimo našu priču. Naravno, stavit ćemo 3 tačke, pošto sa tobom je ovo never ending story, mogu tako može da kažem. Podvuci samo onaj highlight. Sam biraš kako živiš. Molim vas sam svi. Sam biraš kako živiš. Da budete srećni. Videli ste pasoš, videli ste Duleta. Ovo je bila Duletova priča o sreći.